Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Iako se decenijama u Srbiji psi lutalice smeštaju u prihvatilišta, taj problem nije rešen. Na ulicama se i dalje nalaze nove napuštene životinje koje ostavljaju nesavesni vlasnici. Kakva je situacija u opštini Stara Pazova? Odgovor na ovo pitanje tražimo od veterinara iz javno-komunalnog preduzeća Čistoće u Staroj Pazovi, Zorana Jazića. Dobrodošli, hvala što ste odvojili vreme da govorite za naš program. Na početku složit ćete se sa mnom da zaista na ulicama možemo videti veliki broj, sve veći broj napuštenih pasa, lutalica. Kakva je situacija u opštini Stara Pazova i čime se bavi služba u okviru ovog javnog preduzeća? Tačno je da je sve veći broj napuštenih pasa, što svedoči i sve veći broj svakodnevnih poziva građana koji se žale na pse lutalice. Imaju neprijatne susrete sa njima, imaju razne vrste štete i mi u suštini se i bavimo smeštanjem i udomljavanjem, najpre smeštanjem u prihvatilište našeg preduzeća, odnosno službe za higijene, a potom i udomljavanjem pasa novim vlasnicima. Kako ste već rekli, u opštini Stara Pazova dakle postoji prihvatilište za pse. Tako. Kako ono funkcioniše, čime se bavi, sa kakvim poteškoćama se susrećete u radu i da li postoji neka posebna stavka koju treba istaći u okviru ovog prihvatilišta? Apsolutno. Prihvatilište u okviru javno-komunalnog preduzeća u Staroj Pazovi postoji već duže vreme. Ono se bavi, rekao sam već, smeštajem i zbrinjavanjem napuštenih pasa. Pa, naravno da imamo poteškoća. Imamo poteškoća zato što je sve veći broj pasa na ulicama i jednostavno u mnogo puta sam broj premašuje naše kapacitete, sam broj pasa koji se nađe na ulici. Pokušali smo da nađemo odgovore u smislu šta povećava broj pasa lutalica i došli smo do toga da jednim malim delom jeste njihovo razmnožavanje na javnim površinama, ali najveći deo i najvećim procentom to su odbačeni psi od njihovih vlasnika. Kada kažete da se bavite zbrinjavanjem pasa lutalica, šta to konkretno znači? Odnosno, kada pas dođe u prihvatilište u okviru zoohigijene ovog preduzeća, kako se pristupa, kako se prilazi njemu, na šta može da računa i u kakvom zdravstvenom stanju uopšte psi lutalice stižu? Psi lutalice stižu raznih zdravstvenih statusa. Dešava se da stižu i povređeni i pod raznoraznim infekcijama, ugroženog zdravstvenog stanja. Naravno, pružamo im zdravstvenu zaštitu, najbolju moguću u tom trenutku. Zdravim psima hranu, smeštaj, trijažu, odnosno identifikujemo ih ukoliko imaju mikročip i ukoliko su obeleženi. Identifikujemo ih, na taj način pronalazimo njihovog vlasnika i bez nikakve nadoknade im vraćamo psa u najkraćem mogućem roku. Ukoliko psi nemaju svog vlasnika, da mi to možemo identifikovati, tada ostaju kod nas. Uslovi su sasvim pristojni, dobijaju takođe zdravstvenu zaštitu, dobijaju vakcinu, obeležavaju se na ime Čistoće, odnosno tada Čistoća po papirima postaje njihov vlasnik dok ne dođe novi vlasnik i udomi ih. Dobro, pre nego što pas uopšte dođe do prihvatilište, na koji način ekipe reaguju, odnosno kada izlaze na teren, da li po prijavi ili izlaze i u nekim redovnim aktivnostima? Izlaze da vome i u redovnim aktivnostima, pošto je i po našem pravilniku zoohigijena se bavi kontrolom populacije pasa lutalica, tako da i van prijave građana ekipe izlaze na teren, na javne površine i što je moguće više pasa sklanjaju u prihvatilište. S obzirom da je veliki broj prijava u poslednje vreme i da se taj broj sve više povećava i ne stižemo u te neke redovne kontrole, može se reći da u poslednje vreme radimo samo po prijavi građana, zato što je veliki broj zaista prijava. Dakle, ovo je još jedan apel građanima da ukoliko primete, da kažemo, pse lutalice, slobodno mogu da kontaktiraju vašu službu kako bi ste reagovali. Naravno, građani su obavešteni o tome i mi
verujemo i razumemo njihove probleme, strah i iskustva sa psima lutalicama i pokušavamo što je više moguće i što je brže moguće i bolje da im izađemo u susret i rešimo problem. Takođe, postoji, rekao bih, iskoristio bih priliku da apelujem na ljude koji puštaju i napuštaju pse na ulicu da to više ne rade, odnosno da pokušaju na bilo koji drugi način da reše svoj problem koji imaju sa psom, da to ne bude napuštanje na ulicu. Jer time stvaraju niz novih problema. Nisu samo svoje rešili, odnosno možda su svoje rešili, ali su stvorili niz drugih problema drugim građanima i uopšte životu i funkcionisanju. Ako sam dobro razumeo, vama je teže ukoliko pas koji je zbrinut u vašoj prihvatilištu nije čipovan, odnosno ne zna mu se vlasnik. Šta se dešava s tim psom? Taj pas ostaje kod nas, rekao sam, već dobija mikročip, dobija vakcinu protiv besnila, pruža mu se sva moguća zdravstvena nega i ostaje kod nas do daljnjeg ukoliko nije na našem spisku vlasnika koji su se javili da im je pas nestao. Dakle, psi se nađu na ulici isto tako jer su iz ko zna kojih razloga pobegli od svojih kuća ili ih napustili. Može to nekada bude i loši uslovi držanja, može nekada bude i zlatiželja psa, u zavisnosti od rase i karakteristika. Naime, tada vlasnici koji žele svog psa nazad prijavljuju da im nestanak i postoji kod nas u službi spisak pasa čiji su nestanak vlasnici prijavili. Naravno, mi kad donosimo pse sa javnih površina, upoređujemo i sa spiskom, po opisu, po onome što imamo i kontaktiramo vlasnike koje zamolimo da dođu i eventualno prepoznaju svog psa, ukoliko nije obeležen mikročipom. Ukoliko je obeležen mikročipom, procedura je jasna. Ukoliko se desi da je pas čipovan, tada je procedura jasna. Šta ona podrazumeva? Tada procedura podrazumeva uvid u bazu podataka Republike, gde se na osnovu broja mikročipa mogu pronaći podaci o vlasniku koje je ostavio prilikom obeležavanja svog psa u veterinarskim stanicama i ambulantama. Tako da tu se nalaze kontakt telefon vlasnika, adresa, ime, prezime i tako dalje. I tada vlasnik dobija svog psa bez ikakve naknade i bez ikakvih... Pomenuli ste neke od uslova u prihvatilištu. Možete li konkretnije da nam kažete kada jedan pas lutalica dođe u prihvatilište, šta ga čeka, odnosno koliko dugo se zadržava u prihvatilištu, kolika je zakonska odredba? Pa, zakonske odredbe nisu jasno definisali koliko bi trebao pas da bude u prihvatilištu, ali ono što jeste procedura, to je da pas, dok mu se ne utvrdi zdravstveni status, odlazi u poseban karantinski odeljak gde mi u stvari pratimo njegovo zdravstveno stanje jer se dešava da psi zaista dođu u nekom inkubacijnom periodu. To je onaj period gde pas poseduje neku vrstu infektivne agena u sebi, a još nije došlo do kliničkih simptoma i ispoljavanja bolesti. Tako da ga pratimo tu određeni broj dana i kada ustanovimo da je pas zdrav klinički, u kliničkom smislu, tada ga udružujemo sa ostalim psima koji su, eto, imaju svoje kućice, imaju svoje hranilice, pojelice, šetalište, imaju neke uslove koji su im potrebni da bi to bili. Uglavnom se psi ne zadržavaju dugo i opet evo koristim priliku da se zahvalim ljudima koji dolaze i odnose ih i danas je moje neko mišljenje da je možda najhumaniji i najbolji način ako neko želi ljubimca da ga nabavi na ovaj način. Da dođe kod nas i spase neku životinju, pruži joj dom i brigu. Tu govorimo o individualnom zbrinjavanju. Svaki građanin može da dođe. Svaki građanin može da dođe kod nas da prema svojim željama odabere psa. Jer ti ljudi koji dođu da usvoje psa kod nas, oni u stvari znaju šta hoće od svoje životinje. Otprilike kakav želi da bude, u kom rasnom sastavu da pripada i kog pola, temperamenta i tako dalje, mi ih odvodimo do životinja, upoznajemo, jer neke od njih već i sami znamo njihove neke karakteristike i tako dalje. I tu sa njima pokušavamo da napravimo najbolji izbor za njih, ali je sa takvim ljudima vrlo lako raditi jer oni znaju šta hoće i to na kraju ne snosi posledice. Dok ljudi koji iz nekih površnih razloga uzimaju životinje, nabavljaju štenad, u suštini
ne informišu se dovoljno. Često se desi da je razlog neinformisanosti o rasi, pa na kraju komentar bude porastao je mnogo veliki, pravi štetu po dvorištu, neke sitne štete i tako dalje. I onda se eto nađe razlog neki da se pas odbaci i napravi problem od toga. Kakva je procedura za individualno zbrinjavanje? Procedura je vrlo jednostavna. Ona životinja koja se dopadne novom vlasniku mu se predaje u istom trenutku. Pod uslovom da je životinja spremna za usvajanje, opet kažem da je zdravstveni status dobar, da je životinja zdrava, da je vesela i tako dalje, što je uglavnom kod naših pasa, koji su kod nas duže vreme, i potpisuje ugovor. Usvajanje ugovorom se novi vlasnik obavezuje da će brinuti o psu i... Praktično vi nemate mogućnost trajnog zbrinjavanja, ali da li novi vlasnik, kad govorimo o individualnom zbrinjavanju, ima tu mogućnost? Da li on može trajno zbrinuti psa? Naravno. U svojoj kući, da, naravno. Na to se ide kada se priča, to se podrazumeva kada se priča o usvajanju. Kada je vlasnik poznat, odnosno kada stupite u kontakt sa vlasnikom, šta kažu, zašto im je pas otišao, odnosno zašto se našao na ulici? Pa dobro, uglavnom su razne objašnjenja, a svode se na to da je pobegao. Eto, nije kapija bila dobro zatvorena, ili našao ili otišao za nekom kujom ili za drugim psima lutalicama, tako. Koliko trenutno imate pasa u prihvatilištu? Trenutno imamo oko 40 i nešto komada pasa u prihvatilištu. A kakva je zainteresovanost Staropazovčana za udomljavanje? Pa postoji. Mogu da kažem, postoji zainteresovanost i svakodnevno nam dolaze ljudi, neki od njih naravno i ne usvoje, ne dopadne im se. Jednostavno, nemamo trenutno životinju kakvu bi oni želeli i ostavljaju kontakt. Mi se čujemo sa njima kada otprilike nađemo što mislimo da bi bilo za njih, kada to dospe kod nas. A masa ljudi se opredeli istog trenutka kada dođe i to su ljudi kojima stvarno dugujemo veliku zahvalnost i stvarno imamo veliku pomoć sa njihove strane. Jer su oni trenutno opcija koju imamo da bi naša priča bila kompletna onako kako je mi zamišljamo. Na koji način možemo da prijavimo ukoliko primetimo pse lutalice? Naravno, postoje brojevi zoohigijenske službe, brojevi samog javnog komunalnog preduzeća, čistoće, portal naš i tako dalje. Dobro, recite mi, kakav apel biste uputili svima onima koji odustaju od, da kažem, imali su psa, pa su odustali, pa su ga pustili da ode i on se našao kod vas u prihvatilištu? Pa, rekao bih im da pokušaju svaki drugi način kojim bilo kakav. Znate, nekad psu, samom psu treba pružiti šansu. Iako je napravio nešto što vlasniku ne odgovara, često nije svestan zbog toga da je napravio štetu. To urade u igri, to... I mislim da definitivno treba da nađu načina da za svoj problem, a da to ne bude puštanje na ulicu. Jer time niz drugih problema prave kasnije. Svojim sugrađanima, najpre koji se po tim ulicama kreću, vode decu, vrtiće, u školu, znate, mi imamo svakodnevnih prijava o štetama koje su napravili psi lutalici, upadom u ekonomska dvorišta, domaćinstava, davljanjem živine, ovaca i tako dalje. Negde poslednje podaci pokazuju da u Srbiji u proseku četvorodnevno lica se jave sa nekom štetom nastalom upravo ujedom psa. Kako vi kao neko ko je angažovan na ovim poslovima vidite, da kažemo, rešenje problema generalno u Srbiji, jer ovaj problem od opštine do opštine, od grada do grada je na drugačiji način rešen? Slažem se da je drugačiji način rešen, ali u suštini svi teme ka istom, da se spreči ta pojava pasa lutalice na ulici. Jednostavno, koliko god da je neka organizacija dobro organizovana i bilo koja služba, nikada ne može ukloniti apsolutno sve pse lutalice. Može trenutno da smanji njihov broj na ulici, a za sve to jedan veliki faktor igraju i naši građani koji u suštini, malo će možda surovo zvučati, ne bi trebalo da hrane pse lutalice i ne bi trebalo da se bave njima na javnim površinama. Jer
osnovna stvar je na koju, zbog koje psi lutalice uopšte opstaju i žive na javnim površinama, to je pružanje takozvane te pomoći građana gde ih hrane na određenim mestima i omogućavaju im da se to osjećaju kao na svom terenu i tada oni u suštini brane svoj teren pa napadaju neke druge građane i tako dalje i onda dolazi do problema. Mislim da se to može rešiti kvalitetno samo uz podizanje svesti ljudi koji su držaoci pasa i eto molbe, ako mogu da kažem na taj način, njihove za pomoć da ne prave takve ispade kao što su puštanje pasa, kao što su hranjenje pasa na ulici, lutalice i tako dalje. Kako saradnju imate sa organizacijama koje se bave zaštitom životinja, između ostalog i pasa? Pa i mogu da kažem da imamo dobru saradnju sa njima, da su i oni jedan broj pasa i u toku 2019. uzeli iz naših prihvatilišta, pružili im dom i na najbolji mogući način ih obezbedili im budućnost. Tako da, evo, hvala i njima i još jednom poziv za saradnju. Tu smo, otvoreni smo za svaku vrstu kontakta i sa njima. Veterinar ste i to je negde najbitnije u celoj ovoj priči. Podsjetite nas na neke zakonske obaveze koje svaki vlasnik ima generalno kada drži psa u svojoj kući ili stanu. Između ostalog, čini mi se da je najbitnije to čipovanje, vakcinizacija. Naravno, jeste najbitnije obeležavanje psa i to neko njegovo, kako bih rekao, pa dobro, u suštini još uvek postoje, mogu da kažem, zakonske odredbe nisu odredile. A da li svaki pas mora da ima papire? Evo to nam recite. Šta to podrazumeva? Kakvi su to papiri? Pa podrazumeva pasoš. Odnosno pseću, odnosno pasoš koji je dokument Republike Srbije u kom piše koja rasa je pas, koje rasne pripadnosti, kog pola, kog imena, kog vlasnika. U šetnji na javnim površinama vlasnici su dužni da nose identifikacioni karton, odnosno pasoš sa svojim životinjama kako bi u svakom momentu mogli da dokažu da je životinja njihova. To je, kažemo, na neki način lična karta jednog psa. Da je svaki pas morati ima ogrlicu? Ne mora svaki pas da ima ogrlicu, ne mora svaki pas da ima, to je uređeno po grupama pasa, svi psi su smešteni u 9 grupa, u zavisnosti od toga iz koje grupe je pas, na taj način mora da bude i obezbeđen i sputan. Oni psi koji se važe za opasne pse, za moguće agresivno ponašanje, tako normalno da će biti obavezni njihovi vlasnici da ih izvedu sa zaštitnim korpama, sa ogrlicama i raznim drugim povocima i tako dalje, adekvatnim za taj rasni sastav. Šta raditi ukoliko pas nema pasoš, a mi želimo da ga kupimo ili smo u dogovoru sa nekim da taj pas dođe upravo u naše vlasništvo? Nikakav problem nije da pas nema svoja dokumenta i vi želite da ga nabavite, čak šta više štene, otprilike kada se nabavlja i kada se kupuje ili dobija na poklon od nekoga, ono i nije u suštini u tom uzrastu da bi mogao biti vakcinisan protiv besnila i obeležen mikročipom, a i nije problem da se takav pas nabavi, ali je problem ukoliko se vlasnik koji ga nabavi, ne odazove i ne uradi to isto. Znači, vlasnik u suštini može da ode u bilo koju veterinarsku ambulantu ili stanicu i da obavi obeležavanje svog psa i zaštitnu vakcinu. Tako da, u suštini, najveća odgovornost je na vlasnicima samima i oni imaju, nije zakon definisao ni koji rok, ni kako za obeležavanje pasa, ali imaju u suštini tu obavezu da im pas bude obeležen. Na početku ste mi rekli konkretno čime se bavi služba za zbrinjavanje pasa, odnosno prihvatilište u okviru javnog komunalnog preduzeća Čistoća. Koje su neke redovne aktivnosti koje sprovodite i rekli ste mi da je potrebna edukacija. Da li u okviru ove službe i preduzeća planirate da edukujete tokom ove ili narednih godina građane o ovom problemu?
Pa imamo neke planove, u suštini imamo neke planove, imamo čak i neke konkretne, ali ne bih sada o tome dok ne zaživi i ne budemo imali konkretan program za to. U suštini bavimo se i odvozom uginulih životinja, što nam odnosi dosta vremena u problemu rešavanja pasa lutalica. Zoohigijena isto tako to radi besplatno, građani su već dosta upućeni o tome i ovim putem želeo bih da kažem ponovo da zovu, da se jave, da isto tako ne bacaju uginule životinje po javnim površinama, jer imamo često i te probleme, da ih odnosimo sa javnih površina, da su oni već u lošem stanju, ti leševi koji se nalaze tamo i zaista za to nema potrebe. Jer na svaki poziv, koliko god je to moguće, brzo i odgovorno reagujemo u tom trenutku. Da li ova služba okviru čistoće nadležna ukoliko se na putu nađe uginuli pas? Naravno, i to radimo redovno. Životinje koje su stradale u saobraćaju ili iz bilo kog drugog razloga, naravno, odnosimo i takođe hvala građanima što nam na to skreću pažnju, jer ne možemo jednostavno biti u svakom trenutku i na svakom putu da uočimo to. Isto to radimo po pozivu građana koji primete pa zovu i hvala im na tome. S obzirom da se bavite ovom problematikom, negde organizacije koje se bave zaštitom životinja potenciraju azile za zbrinjavanje pasa lutalica. Kako je vaše mišljenje po tom pitanju? Slažem se da je to jedno od boljih rešenja za pse lutalice, ali trenutno smo na nivou prihvatilišta, što ne znači da nećemo težiti da se i proširimo i poboljšamo svaki vid delovanja. Imate li informaciju da li građani Stare Pazove mogu negde prijaviti se, organizovati svoja prihvatilišta za pse ili je to strogo zabranjeno? Pa za sada ne. Za sada ne. Radi se na komunalnim odlukama i to će biti vrlo uskoro precizirano, ali za sada nemam informacije o tom. I ono što je važno reći, naime, za sada ova služba funkcioniše na osnovu skupštinske odluke, vi ste samo sprovodioci iste, je li tako? Tako je. Hvala vam što ste odvojili vreme, što ste govorili na ovu bitnu temu kada govorimo o teritoriji ne samo opštine Stara Pazova, već čitave naše zemlje. Sigurno sam da ćemo pričati još na ovu temu, ima tu još dosta detalja. Naravno. A vama, poštovani gledalci i slušalci, hvala što ste i ovaj nedelje bili sa nama. Mi se vidimo već narednog četvrtka u 20:05. Prijatno. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice promovuju... Iz prirode septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo... Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.